Nastavimo naš jutarnji program. Monika Romić i Slavica Ljujić, glumice, i uz dužno poštovanje vama, drage dame, koje ste to liko radile na svom obrazovanju, godinama, iskustvo glumačko, gledamo vas u predstavama, serijama. Mi smo, bukvalno, ovacije su bile na sceni kad se pojavio Savo Milošević. Dobro jutro, da bi došao glumac Savo Milošević. Sad mi je jako neprijatno. I mi smo malo, ja sam bila s svojim drugaricama, sa Kilibardom, sa Majom Mandžukom, i mi nismo baš znali da se ponašamo kao što se inače znamo da se ponašamo u pozorištu, tako da smo mi baš navijale. Pa tako i treba. Čekaj, kao na stadionu da si. Tako smo, mi smo pomešali nešto. Nije, ti si čuo da one vrište tamo, ko na stadionu. Bilo ga je malo sramota. Kao ove kopačke čuvene fudbalerke što vrište na stadionu. Gde sam ove zvao na predstavu? Bilo je tako. Prvo čestitam premijeri. Hvala. Pored toga što glumite dve glavne uloge, ti si rediteljka predstave, ti si pisala scenariju, je li tako? I mi smo se lepo proveli. Baš onako jedna predstava da se nasmejemo, da se opustimo, da uživamo. A vama nije bilo lako, nije vam baš bilo ova poslednja dva meseca ni do puštanja, ni do smejanja, nego ste ozbiljno, ozbiljno radili. Kako to kad uzmete taj veliki zalogaj, pored glume i pisanje scenarija i režija? Pa evo ovako, zaista je veliki zalogaj. Zapravo, kada je u pitanju nezavisna produkcija, u kojoj se nalazimo, jako je teško izneti tako jednu veliku predstavu, a ovo jeste velika predstava. Mislim da je ja sama lično ne bih mogla izneti da sam sve uzela. Imala sam veliku podršku Slavice Ljujić. Praktično smo jedna drugoj bile pomoć od samog početka, kad smo rešile da ćemo da uradimo ovu predstavu, i ne samo ovu. Sad idu nastavci koji će biti mnogo lakši za rad. To smo shvatili. Kako izgleda taj trenutak i ko dolazi na ideju da je Savo Milošević taj? Šefica. Šefica. To je ja. Pa ja volim ovako. Ne, trebala vam je publika. A dovoljan mama za publiku je Savo. Ja ću odmah da prekinem to. Čekaj, da nije Save Miloševića, ja ne znam da li bi neko o toj predstavi razgovarao. To jeste. Ovako, sad ćemo, idemo iz početka, znači sad ja imam reč. Vama je bolje da se ja nisam uključila. Što bi rekao gospodin Marić, još te pozovem u emisiju da pričaš i još hoćeš da pričaš više od mene. Ono što je moja privilegija, koliko god da je teško s obzirom da sve sama organizujem, moja privilegija je to da ja imam, da mogu da se igram. To jest, da mogu da uzimam i ljude koji nisu glumci, a koji su daroviti. U mojim prethodnim predstavama su igrali i Tijana Dapčević, Nigor. Tako da nije Savo prvi ne glumac, pod znacima navoda, koji je u mojoj predstavi. Ali ono što je važno, da svi oni zaista moraju da urade dobro svoje uloge. I Savo je zaista uradio svoj posao. Si dobio poziv, Savo, kako si odreagovao? Hoće li ljudi od mene? Pa ne, prihvatio sam odmah, ako se sećam, bez ikakvog razmišljanja. Nisam imao strah nikakav. A hteo bih i ja par reči, apropo izjave gospodina Marića, na pan. Nažalost, kultura u našoj zemlji je na mesto na kom se nalazi, da ne zalazimo sad u ozbiljne teme, i ja sam zaista imao želju da na neki način pomognem. Ja to tako shvatam ovo sve. Iako je moje prisustvo pomoglo da ova predstava dobije ono što generalno treba da dobije, da ne zalazimo sad u to zašto je naša kultura tu gde jeste i zašto se forsiraju neke druge stvari. To je već neki drugi par opanaka. Ali je veliko interesovanje. Tvoje ime je bilo malo. Ako je moje ime pomoglo da onda skrenemo pažnju na još jedan kulturni događaj. Ovo je pre svega kulturni događaj i nešto što treba da bude primjer i našoj deci, i zadatak svih nas koji smo u javnom sektoru i vas, medije, jeste da edukujemo ljude i da šaljemo prave poruke. Ali iskreno, iznenadila sam se kad si mi rekao, evo karte za premijeru, da dođeš, joj kao, znam, ne, znam da Monika ima predstavu, kaže, pa ta predstava, šta ti pa kao glumim, aha. I onda smo mi svi došli i čekali smo taj trenutak, iskreno priznajem, devojke, da izađe Savo Milošević na scenu, i to je bilo zaista zanimljivo. Ja znam da ti odlično pevaš i da si talentovan za mnogo štošta, ali evo, gluma je sad za nas, publiku, bilo iznenađenje. Si ti sam sebi iznenadio, i kakav je bio osjećaj na sceni?
Pa bio je fenomenalan osjećaj. A to što sam, ja sam zaista, pričali smo pre predstave za par medija, ja sam rekao, trudit ću se da ne zabrljam ništa. Ja to mislim da sam to uspeo da uradim. Tekst si znao kao đak prvak, perfektno sve na već. To sam naučio ono pre dva meseca. Nisi prvi, evo ja se sjećam, bilo neobično, pojavio se na vrhuncu slave, kad je igrao u Crvenoj zvezdi, prvak Evrope, sveta, Siniša Mihajlović na književnim večerima. I to su bila te opozicijone književne večeri tog perioda. I sad, on je bio prvi fudbaler na tome. Ali imao devojku tad koju je to interesovao, pa je on odlazio. Ali fudbaleri su na premijerama bili često. I ti si dolazi, i mnogi su dolazili na razne premijere. Evo, recimo, legendarni fudbaler Aleksandar Tirnović, junak Montevidea, on je bio član kluba književnika. On je svake večeri sedeo u klubu književnika. Šekularac je volao da se druži sa književnicima, sa Matijom Bećkovićem, sa Oljem Ivanjicki, sa Andrićem, Crnjanskim. On se sa Crnjanskim družio Dragoslav Šekular. Znači, nije to nešto novo. A ti si igrao u Srpskoj revoluciji, ja sećam kad si igrao futbol na Terazijama, ta tvoja utakmica je bila više zapažena nego kad si igrao za reprezentaciju ili za... Pa svašta sam ja radio u životu, eto, ovo je bilo, da ne kažem da zaokružim se, jer ne znam šta će mi još pasti na pamet u budućnosti, ali je ovo sigurno jedna od stvari koje sam želeo da uradim još od pre 20-30 godina. I da, mnogo nas, ne samo iz fudbala, uopšte iz sporta, vezano za kulturu, neverovatno, ali istinito. Znači, nije to... Nije neverovatno, ovo ništa novo, niti... Nije, ti već su napadali kada je trebalo da budeš predsjednik Fudbalskog saveza Srbije. Ma kaže, ma šta on, kaže, igrao fudbal na Terazijama, pa hoće da mu vrate. Pa igrao sam fudbal, nisam radio ništa, to je moj posao, da. Ali, teo sam još jednu stvar da kažem, a to je da... Drago mi je jako posle ove premijere, pošto smo svi tu imali malo problem kako će to sve izgledati, da je predstava primjena od strane publike fenomenalna. Na stranu, taj moj angažman i koliko je to dobro, ja već dugo pratim i pozorište i film i ne želim da budem preterano oduševljen zato što znam da sam ja ipak amater u ovome, ali ono što sam govorio pre predstave i ne bih voleo i neće se sigurno desiti da će ona ostati upamćena po tome što sam ja u njoj igrao, nego zato što je to fenomenalna predstava i uložen jedan veliki, ogroman trud i sigurno je da će ona živjeti zato što je dobra predstava, ne zato što sam ja u njoj. I zato što čovjek može da se nasmeje kad ode. I sad me zanima, dok si pisala scenariju, pretpostavljam da postoje ti neki delovi, neki momenti gde ti očekuješ da publika reaguje. I sad, to je veliki zadatak svakog ko piše, kad je premijera, da li publika stvarno reaguje na tim nekim delovima u koje si ti polagala nad? Pa, tekst je pisan onako da bude smešan nama. Nekako, sve vreme stalno gledamo neke strane serije, strane filmove i uvek kao, jao, pa kako mi to nemamo? I onda sam je rekao, dobra, ajde, sad nećemo da kukamo, nego nešto da napravim u tom smislu da bude nama prijemčivo, da ga mi razumemo, koji živimo tu gde živimo, da to bude neki humor koji je nama svakodnevan i blizak. Ja sam... trudila se da sve replike budu duhovite i da cijela radnja, prosto sve radnje, to je sve linije komada, budu na svoj način duhovite i kroz sve likove, naravno, koji su tako i šarenoliki. I publika je odreagovala na sve. Mislim, mi smo zadnja dva meseca, u stvari, od nove godine u ovom tekstu. I onda prosto negde, u stvari, ja sam prvu verziju ovog teksta napisala 2009. godine i to je trebao da bude sitkom i ima još kako se zove epizoda. Toliko toga, jel? Jeste. Tako da mi smo u tome jako dugo i prosto ja sam se u jednom trenutku plašila da neće publika moći da isprati neke linije komada, ali su svi odlično odreagovali i sve su shvatili i sve je bilo divno. I svaki lik ima neki svoj moment, naročito vaša mama u predstavi koja je zaista... Mamo je zavisi od Save najviše na svetu. Da, tvoja bivša tašta, je li tako? To igra, fenomenalno je odigrala majku Zlatija od Sokoljić, koja je mlađa.
I to je bio zapravo, i to sam i htela, da mlađa glumica koja izgleda mlađe od nas dve igra majku, da skrenem pažnju na to da majke preko plastičnih operacija ne mogu biti mlađe od svojih čerki, da to nije okej. Da, ali tu ima zaista vrlo zanimljivih momenta. Volela bih da pomenemo i ostatak ekipi. Boris Milivojević, fenomenalni. Fenomenalni Boris. Sa njim je bilo beskrajno zadovoljstvo raditi. Boris ima jako jednu lepu ulogu, a u drugoj predstavi, pošto će biti nastavak, će tek pokazati sve što... Pa ja imam predlog jedan za vas. Ja ne znam da li vi znate, ali mi smo nedavno pustili u našoj emisiji insert iz jednog filma da gospodin Marić igra šefa albanske mafije. Pa ako nemate drugih ideja... Da, da. A ne, mi ćemo njemu dati neku potpuno drugu ulogu. Nešto karakternije. Nešto karakternije. Nije odmah da nema veze to s Haradinom, to je snimljeno 80. Pa nema biranja uloga. Nema biranja uloga. To biće potpuno. Da, tako. Što se tiče ostatka ekipe, tu je i Danica Radulović, Jovana Mladenović, imali smo i gosta Stefana Malog, isto sa prve godine. Imali smo Slavicinog sina, pretpostavila sam liči, video bio je sjajan. Da, tako da, eto, to je velika, kažem, podela, 9 nas je na sceni. Ono što je ispratilo celu priču je muzika 80-ih i hvala svima koji su mi dali odobrenja, a to su Žika, Zana i Jelena. Tako i počinje predstavanje. Tako je, Bajaga, Žika Babe, Sanja Ilić, Princeza, i ono što je light motiv cele predstave je pesma Idem tamo gde je sve po mom, grupe Jigs. Poslednja igra Leptira. Poslednja igra Leptira, po moj najmiliji. Imamo gledalce na vezi, dobro jutro. Izvolite, izvolite. Dobro jutro, izvolite. Dobro jutro. Vanja, izvolite. Veliki pozdrav za vas u studiju. Hvala. I za vas, i za Marića, i za vaše goće. A najveći pozdrav za Savu Miloševića, mog velikog prijatelja. Ja se izvinjavam. Sve je to. Pozdrav i vama. Za njegovu suprugu, za njegovu decu, za maloga Borisa, njegovog sina, koje smo bili na krštenju zajedno u motelu Ristić. Znači sve do detalja. Na ruku smo bili ovde, pa da vidim se na vezi. Hvala puno, veliki pozdrav. Evo, pozdravljam tvoju tetku u Klenju, pozdravljam tvojeg ujaka u Loznici, pozdravljam tvoju svetku u Beji. Sve, sve, rodno su. Sve, sve, rodno, može. No, samo mnogo sreće u daljem životu tvome. Ja ti mnogo želim sreće. Mnogo je, hvala što ste se javili. Hvala. Veliki pozdrav i za Savu, devojke. Tako je. To je taj, to je sasvim u redu. Mada ja moram da priznam, ja sam Savu kad sam pozvala, uradila sam to zaista intuitivno. Ja uopšte nisam znala da će to tako da bukne. Uopšte nisam imala da će... Ali on stvarno je jako... Komentar naša kolega glumaca je bio da u institucijama, pozorištima, nije bila ovakva premijera kao što je naša bila već zadnjih 10 godina. Znači, taj broj... Ste imali najveću tremu od svog kuma Igora Miklja u publici ili... Ja sam stekao utisak kad se završila premijera, kad sam izašao u salu, tamo onaj kafić, da su svi imali veću tremu od mene. Ima malo istine, da. Ovi moji. Ne, nisam imao zaista tremu. Jedini problem koji sam imao na sceni je vrućina od onih reflektora. I još smo na probama pre toga i ja stanem malo metar ispred i tu mi je bilo idealno i Monika mi kaže, ali ne možeš tu, moraš metar nazad. Ja se vratim nazad, tačno u svih onih 58 reflektora koji stoje. Na stadionima, tamo na stadionima, čist vazduh. Pozorište, to je zagađenje. Imaš prostranstvo, poljane. Imamo mi reflektore i na stadionima, ali su tamo 100 metara. Kaže, ono ovako stao, ja kažem, samo moraš da se povučeš, mogu po ovome, piči me ovome, ode mi u glavu skroz i kažem, pa to je pojeg. Evo da nam kažete kada je prva repriza, kada može publika da vas gleda. Prva repriza je vrlo skoro, 21. sada u subotu, u 8 časova, u Akademiji 28. Pozivam publiku da dođe. Napravili smo ozbiljnu predstavu u smislu da smo se ozbiljno bavili njom. To je jedan vodvilj, to je jedan musical, to je jedna urnebesna komedija i dođite da se zabavite. Mi smo bili, ko nije, nek dođe. Hvala vam najlepše. Hvala vama što vam je naši gosti. A za nekoliko minuta predstavljamo i knjigu, je li tako? Tri Bali. Ko su ljudi koji su ovde živeli pre Slovena, pre Rimljana, pre Kelta? Ko su naši daleki preci?
Sad ćemo to prvi put da čujemo. Tako je. A sada vidimo kako nas vreme očekuje u toku dana, da vidimo kako da se obučemo, da nam ne bude vruće ko Savina predstavi, znači da vidimo kako u ovom prolećnom danu se ponašamo.